Dolazi nam tim i klub koji će najvjerojatnije u nekim narednim godinama biti stabilan superligaš, koji je vjerojatno najorganizovaniji klub na ovim prostorima sada trenutno. Promenili su trenera, u pravu ste, znači to je moj onako dragi prijatelj i kolega Predrag Rogan. Jedan tim i klub za respekt, znači nisu slučajno u vrhu tabele, formili su onako jak sastav, ja sam dosta tih igrača trenirao, praktično pola tog tima, od Bekova, Svitića, Ponjevića, Galića, Skopljaka, Branković, tako da ih ne nabrajam sad sve, to su jako karakterni momci, pravi onako takmičari, koji nisu slučajno tamo završili, tako da kažem, očekuje nas jedna u nizu utakmica koje će da budu teške, gde mi moramo da se nametnemo od prvog minuta, da pokažemo da nam trebaju tri boda, da uđemo mnogo hrabrije i drčnije u meč u odnosu na prethodnu utakmicu. I nadam se uspešno nekom rezultatu, pre svega moramo da popravimo nivo naše igre da bi došli do tog rezultata. Znači, cele pripreme smo odradili kako smo odradili, pokazali jedan vidan napredak, međutim to u ovom prvom kolu nažalost nismo demonstrirali. Šta je uzrok tome, to smo onako malo analizirali između nas. Nadam se da ćemo da uspemo da otklonimo te neke nedostatke koji su se pojavili i da ćemo u ovoj utakmici pokazati naše pravo lice. Mi imamo konstantno te neke probleme u igračkom kadru. Sad puta Marko Mančić ima temperaturu, Spasić je povređen, ali kažem, imamo tih nekih 20 igrača koji su svi na raspolaganju, svako će da dobije neku svoju šansu i priliku, tako da ne treba kukati za ovima koji nisu trenutno tu. I samo ukratko, najkraćem, dakle, posle analize koje ste imali posle utakmice prošle subote, šta je to što bi valjalo promeniti? Da, pa to sam i sa igračima pričao i onako pokušamo to tokom nedelje da otklonimo. Znači, pre svega, ta neka agresivnost naša, više neke, ne mogu da kažem, želje, ne mogu da kažem da igrači nisu imali želje i volje. Međutim, utakmica je bila jako čudna, videli ste sami, prisustvovali ste utakmici, znači, gde smo mi ušli u neki kontraritam protivnika, znači od prvog minuta su krenuli sa odugovlačenjem igre, sa valjanjem po terenu, sa nekim destruktivnim stvarima za koje su se oni spremili na kraju krajeva. Mi na to nismo umeli da odgovorimo, ušli smo u taj neki njihov ritam i nažalost ova utakmica je kako je odmicala, oni su bili u nekoj toj prednosti, doveli su na situaciju koja njima odgovara. Mi, nažalost, nismo uspeli da se iz toga izvučemo onako kako smo želeli. Trebalo nam je malo više, kažem, hrabrosti, neke drčnosti u toj zadnjoj trećini terena, znači pogotovo od ovih igrača od kojih se to očekuje da reše, ako ne ide timu, bar individualno. Međutim, nažalost, ni oni nisu bili na nekom nivou potrebnom da osvojimo bodove. I, kažem, bilo bi sve drugačije, sigurno smo ih načeli na vreme, onda bi se oni otvorili, bilo bi lakše da se igra. Međutim, eto, prvo kolo uvek teško, bilo je iznenađenih rezultata i na drugim utakmicama. I ne trebamo sad da na osnovu jedne utakmice sudimo i da pričamo da sad jednom ništa ne valja, a vidim da to onako krene da provejeva u mnogim ovako nekim stvarima, što se meni normalno ne sviđa, ne zbog mene, nego zbog ovih momaka koji to nisu zaslužili, ali dobro, to je sve podložno kritikama, to je normalno, mi radimo javni posao i to je tako, ali kažem, nadam se da će oni da pokažu i da se izdignu iz ove situacije, ne mogu kažem situacije, nego iz ove prve utakmice će da se poboljšaju i da ćemo mi da krenemo sa boljim igrama. Nadamo se da to ne utiče na atmosferu u klubu, da vam posla svako može da priča, ali kako je kod vas raspoloženje? Ne, to vam posla, mislim, momci su svesni svega, znači to su onako pravi momci, profesionalci, oni znaju sve kako i šta je, ja sam trener koji uvijek govori ono što jeste i što je istina, što je realno, znači, tako da smo mi na nekom putu da probamo da ispravimo te neke nedostatke.